Dobar dan, u današnjem videu pokazat ćemo jedan primjer gde se vidi kako se vrši grananje u programu. Ovde vidite tekst zadatka, uneti ceo broj i odrediti da li je deljiv sa 3. Kako se prvo određuje deljivost? Odnosno, da li je neki broj deljiv sa nekim drugim brojem? Znači, to se svodi na odgovor na pitanje da li je ostatak deljenja tog broja koji je unet sa brojem 3 jednak nuli. Ako jeste jednak nuli, znači onda možemo da zaključimo da je broj deljiv sa 3. Ako nije jednak nuli, onda nije deljiv sa 3. I postupak je sledeći. Prvo, naravno, rezervišemo memoriju. Ovaj red što sam obeležio je rezervacija memorije. Celobrojni podatak je u pitanju, pa je zato stavljeno int. Zatim ide unos tog broja. Znači, prvo poruka unesi ceo broj, a zatim preko scanf ide unos. I sada dolazimo do grananja u programu. Znači, grananje u programu to znači da imate dve varijante moguće. Obe varijante su neka poruka, ispisivanje neke poruke. Znači, prva varijanta je da ispišete poruku jeste deljiv sa 3, je li tako, taj broj, a druga varijanta da nije deljiv sa 3. E sad, kad biste samo printf naredbe napisali bez ove if else naredbe, što vidite ovde ispred vas, onda bi se obe ove naredbe izvršile, a to ne treba. Znači, ne može da bude i deljiv i da nije deljiv, je li tako? Znači, ili jedno ili drugo. Da bi bilo ili jedno ili drugo, vi to morate da ubacite u telo if else naredbe. Kako radi ta if else naredba? Pa prvo napišete if, pa u maloj zagradi postavite neki uslov. To je ključno. Znači, taj uslov. To je neki logički izraz koji daje true ili false, odnosno tačno ili netačno. Ako je on tačan, prva naredba koja je ispod if napisana, to je ova ovde, će se tada izvršiti. Ako su to više naredbi koje treba da se izvrše, onda biste morali da stavite vitičaste zagrade, otvorite ovde, a zatvorite pre else. Međutim, ovde nije stavljena vitičasta zagrada zato što je samo jedna naredba u pitanju. Dakle, to je varijanta za tačan uslov. Pa onda ide else, klauzula, i onda pišete varijantu za uslov netačan. Program radi ovako, nailazi na ovaj red ovde. Izračunava ovo u maloj zagradi, a procenat 3. A procenat 3 daje ostatak deljenja broja a i broja 3. I onda se taj ostatak poredi sa nulom. Znači, ispituje se da li je jednako nuli. Rezultat svega ovoga je tačno, recimo, ajde, neka bude 9 broj. 9% 3, da li postoji ostatak deljenja broja 3 sa brojem 9? Kad delite, dobijete ceo broj, jel tako? Dobit ćete rezultat 3 i nema ostatka. Znači, ostatak je 0. Ovo vam daje nulu. Ovo. Pa onda 0 jednako 0. Da li je 0 jednako 0? Odgovor će biti tačno. Program će da izvrši ovu naredbu. Preskočit će ovu drugu. A sad druga varijanta, recimo, da se unese 7 broj. Kad dođete do ovog reda. 7% 3. Znači, kad delite 7 sa 3, rezultat je 2 cela, je li tako? A ostatak je 1. Znači, ovo ovde vam daje jedinicu. Pa onda, da li je 1 jednako 0? Rezultat je netačno, false. Program će onda preskočiti ovu prvu i izvršiti ovu drugu naredbu. Evo da to demonstriramo. Kompajlirat ću i pokrenut ću program. Evo, uneti dva realna, izvinjavam se, pokreće neki drugi projekat. Treba da aktiviram ovaj. I ponovo da pokrenem. Evo ga. Unesi ceo broj. Evo ono malo pre što sam rekao. Prvo ću da unesem broj 9. I vidite koja se naredba izvršila. Broj 9 je deljiv sa 3. To je ova printf naredba. Pokrenem još jedan put. I sada unesem recimo broj 7. I dobijam sledeću poruku. Broj 7 nije deljiv sa 3. To znači da se izvršila ova naredba pod else. Dakle, možda vas buni ovaj deo ovde.
pošto se ovde dve stvari odvijaju unutar ove zagrade. Jedna je određivanje procenta, odnosno nije procenta, nego ostatka deljenja, a drugo je, taj rezultat se onda poredi sa nulom. Ja sam mogao da izdvojim ovu operaciju, da smestim kao rezultat u neku posebnu promenljivu. Evo, sad ću to da uradim tako da vidite. Dodat ću recimo promenljivu koju ću da nazovem ostatak. Ostatak deljenja, ali tako? A onda ću ovde ispred da napišem ostatak jednako i izračunati kao a procenat 3, tako? Izmestit ću u prethodni red ovu računsku operaciju, znači izračunam prvo ostatak, a onda ću ovde da napišem samo ostatak jednako 0. I na ovaj način sam potpuno razdvojio te dve operacije. Znači, prvo sam izračunao ostatak deljenja, za unet broj, recimo, 9, ostatak će biti 0, i onda ovo je 0, poredim sa 0. Da li je 0 jednako 0? Jeste. Znači, true, i program izvršava ovaj ovde deo.